Попут истанка, попут корена и земле засушене. Ние био лјеп, ни ти привлачан. Тко да повјерује у оно што нам је објављено? Više je ljubio vršiti volju Božju nego svoj život, odrekao se slave i postao sličan nama. Yeah.
srca, Isus Hrist. On je gospodar, On je gospodar ove službe, On je gospodar. Dižemo Tvoje ime, Isuse. Tvoje ime iznad svakog drugog imena. Ime Isus je uzvišeno. Ime Isus je uzvišeno. U našim životima, u svakoj našoj situaciji, ime Isus je uvijek iznad. On je iznad svih naših okolnosti. On je naš najbolji prijatelj. Stavi svoje pouzdanje na ime Isus. Ime Isus je ono koje spašava. Isus Hrist je Gospodar.